Performans smo najavili smo da će biti pirotehnička sredstva tipa manjih dimnih bombi, kao i 4 baklje crvene koje će se paliti za svako, da kažem, veće civilno ubistvo, na primjer Grdelički most, RTS i vaše kolege i tako dalje, kada bismo izgovarali kako su pogađali te vojne ciljeve. RTS trebalo je da se zapali jedna baklja crvena kao simbol toga i da se pobacuju par tih manjih dimnih bombi koje su, ponavljam, kupljene u original prodavnici, testirane, gdje nam je rečeno da to može. Takođe, došli smo da podnesemo zahtev Kyle Scottu da pod hitno napusti ambasadu Amerike, jer je on prekršio naš ustav. On nema pravo da, kakva god da je ta vlast, ona je nekako i naša, da komanduje šta će ovde da bude i da tražimo da istog momenta povuku priznanje takozvane Republike Kosovo koje su napravili mafijašku narkodržavu. To su bili naši zahtjevi, to je bio glavni cilj zašto smo se tu okupili, da ih podsjetimo i da im kažemo da im to nikada nećemo oprostiti. Da nikada ne možemo da budemo prijatelji sa onima koji još uvek nisu otišli da se poklone jednoj milici Rakić koja je simbol sve poginule dece. Da ne možemo sa njima da uspostavimo i ne želimo nikakve odnose dok ne odaju počast herojima koji su branili Srbiju na Paštriku, Košarama i svuda. I da im kažemo da od njihovog uranijuma će umirati decenijama naš narod. Iz tog razloga smo odlučili da budemo baš danas ovde, da napravimo jedan mali performans sa par dimnih bombi, samo da vide kako je bilo toj deci naše generacije. Ali isto tako smo hteli još nešto da im kažemo, da su ubili nešto mnogo bitnije. Ja i moja generacija smo odrasli uz rock, odrasli smo uz američke filmove, odrasli smo uz to kao da su oni simbol neke demokratije. To je ono što su oni, pored naše dece, naših vojnika, zemlje, privrede i svega ubili. Da im više ne verujemo, ali i da ih podsjetimo da su naši preci u ovim četničkim uniformama, kako je sada na meni, bili spremni da ginu i da spašavaju njihove pilote. Da su jako brzo zaboravili ko su bili pravi saveznici, kojih nikada nisu ostavljali. To je bio naš cilj, mi smo sprečeni, grubo smo sprečeni, zaustavljeni smo odmah posle Ruda ka skretanju, znači ovamo, velike policijske snage, znači u oklopima. Tu su bila deca koja su jutros svojim telima, samo njih 15, sprečili da LGBT parada krene iz parka. A Pokret Srbije Gerila je u tom parku već mesec dana, imamo odobrenje, znači za stalni boravak, sa jednim jedinim zahtevom, ostavka Aleksandra Vučića. Niko do sada ovde nije došao, a da nije došao da ljubi skute ovih istih Amerikanaca, ne bili dobili, ušećerili neki politički poen. Mi nismo politička stranka, mi smo pokret i valjda zato smo odlučili da dođemo da kažemo istinu. Da spomenik njihovog prijateljstva gledamo svaki dan u Kneza Miloša. Da Milicu Rakić niko ne može da vrati, ali da stotine i hiljade takvih Milica Rakić danas umire od isiromašenog uranijuma. I da im kažemo da nikada više ne traže od Srbina da prizna njegovo oteto dete. Kosovo i Metohija je naše čedo. Ono je oteto. Oteli su ga silom jer su bili jači. Oni sada od nas traže da se mi toga odreknemo. Mi toga ne možemo da se odreknemo. I nećemo da se odreknemo. To je bila poruka koju smo želili da im pružimo i još jednom da predamo zahtev da Kyle Scott kao ambasador nije poželjan jer krši ustave naše zemlje. Nažalost, nemamo vlast. Nikakvu vlast. Imamo pijune koje kakve, koji nemaju hrabrosti da upute demant pismo, da to urade diplomatskim putem, a tamo, znate i sami, gde ne vlada sila zakona, tamo nekad mora da vlada zakon sile.
Šta vam je rekla policija? Koje je objašnjenje da vas ne pustili? Policija je rekla da u redu su ta sredstva koje smo mi kupili, ali nismo pripremili tehničara koji treba da ih ispaljuju. Iako to nisu sredstva koje se ispaljuju. Znači tipa raketa, tipa i tako dalje. Znači rekli su nam da nismo poveli stručno lice koje će da rukovodi tim pirotehničkim sredstvima. Što je jedna izmišljotina ravnoj onoj kada je bio sve roditeljski skup, da se on odlaže jer će, molim te, navijačima će smetati majke sa decom. Ovde je tolika laž i toliko spinovanje informacija da je to muka. Ne znam iz kojih sve novinskih agencija dolazite, ali ja ću se zahvaliti N1, to je jedina koju ja gledam. Ne kažem da ste dobri, vi ste malo vamo mnogo, ali morate od nečeg da živite. Ali između redova, koliko toliko može da se sazna istina. I zaista bih voleo da vi živite i radite u jednoj zemlji gde ćete moći bukvalno da prenesete informaciju onako kako se rekao. Ali vam hvala što ste došli u toliko broju, mi nismo odustali. Samo sledeći put ovo neće biti naravno. Ono što smo naumili, mi ćemo to uraditi. Odustati nećemo. Bez obzira koju cenu ćemo platiti. Da li ću opet biti uhapšen i zatvaran i opet osuđen za delo za pripremanje međunarodnog ustava? Ne interesuje. Kako vas je bilo? Bilo nas je 20-ak. To je ona grupa, znači, Pokreta Srbije Gerile koja je danas bila u Pionirskom parku i koji smo jednim predivnim, mirnim performansom uspeli, mi to tako kažemo, da odbranimo park od ulaza i okupacije LGBT populacije. Sima Režepović, potpredsednik Pokreta Srbije Gerile. Hvala. Ako imate neka pitanja, To je to. hvala vam puno što ste došli. Hvala.